ime je Zorana Runović, reprezentativka sam Srbije u streljaštvu i danas ću da učim Sonju i Miloša da pucaju iz vazdušnog pištolja, a posle toga ćemo da napravimo i jedno mini takmičenje. Ja sam Vasić Miloš, državni reprezentativac Srbije u veslanju. Danas ćemo se takmičiti u vazdušnom pištolju na 10 metara. Ja sam Sonja Vasić, bivša košarkaška reprezentativka i danas ću se takmičiti u vazdušnom pištolju na 10 metara. Nema trika da me dobiješ. Dakle, najbitnije jeste da zauzmete dobar stav. Stav je... A dobro, skoro tako. Znači, idemo ovako paralelno. Dođi Miloš i stani paralelno ovde ispred mene, Sonja, tako. I lepo stavite levu ruku u džep, leva ruka u levi džep. Namestiš u desnoj ruci će da ti stoji oružje i kukovi treba da budu, da stoje fiksno, da budemo ovako paralelni jedni uz druge i da budemo okrenuti ka meti. Dakle, Miloš izvoli pištolj, Sonja uzme pištolj. Bitno je da ne pucate, ne smete da pucate jednu drugu metu, znači samo u svoju metu da pucate, samo svoju metu. I ono što je bitno, kada podignete pištolj, morate da vidite nišanske sprave u obliku slova Š. To je ono zapravo što nas uče prvi trening kad dođemo u streljanu. Prvo nas uče da ne smeš da pucaš u tuđu metu, ne smeš da okrećeš oružje bilo gde osim u pravcu mete i da gledaš kroz te nišanske sprave da budu u obliku ćiriličnog slova Š. Imaš pozadi, imate ovaj prorez, on izgleda kao ćirilično slovo Š, kada se upari sa prednjim nišanom. Znači, zadnja dva i ovaj prednji nišan treba da ovako izgleda i da budu poravnani. E sad, ja ću vama da pokažem ovako jednu malu simulaciju. Neće ništa da izađe, sad ćemo da nategnemo pištolj. Miloše, stani u stav. Molim te. Stav se ne menja. Stav se ne menja. Koliko god da pucaš, nikad ne izlazi. Jel ovo poen za mene? Nije poen za tebe. Kasnije ćemo da namestimo pištolj. Slobodno, znači podignete oružje i poenta je da to tako namešteno slovo Š stavite ispod crnog kruga. I to je to. I u tom, osim se kao dirigent. I kada tako stoji pištolj ispod crnog kruga, treba da povučete i da opalite da bude jako, jako mirno. Jeste uspeli da opalite ili vam nisam upalila pištolje? Kao i svaki drugi trener, eto, Miloše, pištolj je upaljen, Sonje nije. Mene namerno sabotiraš. Pa. E tako. Kao prava profesionalka. Vidiš da sam te ja učila. Njegov pokret, moram da priznam, Miloše pokret izgleda malo slivenije i izgleda malo bolje od toga. Pa vidjet ćemo ko će da pobedi. Samo što imamo zaboravio da nategnu pištolj, nema veze. Napravit ću vam takmičenje. 5 hitaca svako. Ko ima bolje rezultat, to sve nagrade. Deal. Deal. Tako je. Da krenemo. Libi. Oporavi malo taj lakat, pa da krenemo. A ja ne bih mogla da pucam levom, on je samo za desno pravljen. On je pravljen prema mojoj ruci za desno. Neće svaki tih rukopata. Kada dobiš fabrički, onda ga ti jedno provedeš jedno dva meseca da ga delješ, da ga namestiš da bude prema svoje. Niste mi dali da se malo zagrejem, ček. Aktivira mišiće. Bivša reprezentativka. Može, evo vidi. Iz svakog podizanja raste biceps. Telo pamti, kaže se telo pamti. Telo pamti, dobro. Po vožnju biciklom, dobro. Ajde, sad ću mi malo veće šanse. A 3 kg. Vidi kako je, vidi kako je nabreko taj bicep. Pogledaj, to je to. Palicu se. To je to. Nećemo pretvoriti. Ajmo. Sad ja vam pokazujem kako se puni pištolj. Znači, otvaramo, uzimamo dijabolu. Ovaj pljosnati deo ide u cevku. Znači, ide prvo pljosnati deo. Ume da bude nekad malo... Malo te... Imamo ove glomaznije. E, tako. I zatvaramo. Tako je. I sad krećemo da pucamo. Samo što ja neću, ja ću da budem tu da vam omete. Jel mete tamo, jesu, one su. Tako je, one su poslate i čekaju vas. I tako se meni nekad u meču okrene, pa
kad dođe jedna levoruka žena i ovako podigne ruku. Ko će prvi? Moj. Ajmo da vidimo ko će da bude uspešniji. Ajmo, Sonja. Pa, ajmo dalje. Vidimo ko će prvi da opali, što na kraju krajeva nije ni toliko bitno, nego ko će da bude precizniji. Sada se čini da Miloš preciznije drži pištolj. Vidimo ko će preciznije da povuče obaraču. Pa jao, svaka čast, Sonja. Idemo još, imate još tri. Izvinjavam se, ali imate još tri za sada. Koliko ti, vidim... Ti vidiš ovo, možeš uvek da proceniš. Pa, otprilike vidim, Sonja ima dva u meti, Miloš, ti nemaš jedan. Nemaš ni jedan ozbiljno. U meti. Ajmo, imamo još, idemo. Idemo još tri, nema odustajanja. Miloše, ako opališ jednu šesticu, ti prelaziš u vojstvo. Što si rekla, Mišan, ovaj š da bude... Š ispod crnog kruga. I polako, povlači, lagano. I moraš da imaš... A boga mi, Miloše, ovo loše ti se piše, Miloše. Sonja, boga mi, Sonja je uhvatila fazon, Sonja je uhvatila fazon. Ljubav je slepa, ljudi, šta da vam kaže? Miloš, imaš još dva hica. Možeš sve, znači jedan centar, dva centra i gotovo. Sonja, Sonja je kraj, Sonja kaput. Baš. Ja ne mogu raditi ovakvim uslovima. Au, Miloše. Ništa. Ništa je, Miloše, četiri hica, ništa. Neka Sonja puca. Čujemo da li ovaj bude dobar. Da treba to je. Opa. Nije do pištolja. Miloš je opalio u crni krug. Sad ćemo da vidimo da li je bio bolji od Sonje. Sonja, imaš još jedan hitac i to je to. Udahnem 3-4 puta, spustim, opalim, centar, osvojim. Bravo, Miloše, devetka. To je to. To je to, da vidimo da li će Sonja da ustane ili odustane. I... Miloše, ti si prošla. Sonja! Čestitam! Sonja! Hvala, čestitam, Miloše. Sljedeći put će da bude bolje. Put. E, samo u sekundu da vidimo kakve su mete. Sonja izdominirala. Miloš za malo izdominirao. Ali ja bih rekla, evo, po ovome što ja vidim, imamo 6 i 5, 11 i 4, 15. Čekaj, ja nijednu nisam. Evo, pa, još jednu, pa 9. I Miloš 15 naspram 9, Miloš je izgubio se danas, Sonja je pobedila. Molim, hoću da mi se prizna i ovaj 0,01. 15,01, 15,001, tako da je Sonja pobedi se današnjeg izazova. Buduća olimpika u streljaštvu. Za LA. Za LA se spremamo. Ništa, ja prelazim u košarku ili u veslanje, to je to. Ne znam što bi ti preporučila. Tako da, eto. Ovo ide danas se uramiti. Danas mislim da si izdominirala. Danas. Dobro, svaki kanu. I to je to. Čestitam. Ja se nadam da se vidimo sutra ujutru u 8. Ja tada počinjem da treniram. Dolazim. Samo pobednik dolazi. U 15 do 8 dolazim, u 8 sati počinjem sa zagrevanjem, za trening završavam u oko 12. Kš, kš, ne čujem te u tome. Ovde nema dometa, ovde nema dometa. Ovde. Da znaš, ja javit ću Jeleni, tako da čekamo te sutra u 15 do 8. Ovaj, čast mi bi bila da budem deo tima Arunović. Tako je, što govorim. Svi ste čuli, ovo je javno rečeno. I nakon današnjih pet hitica od bračnog para Vasić, neko je morao da pobedi. U ovom današnjem okršaju bolje je bila gospođa Vasić. Čestitam. Hvala, hvala. Kao što sam već rekla, gospođi Vasić, naredni trening je sutra ujutru u 15 do 8 i ja se zaista nadam da će da mi se pridruži. Miloš je bio super i ja vidim tu mogućnost da ovaj bračni par možda nastupi na olimpijskim igrama u Los Angelesu. Ako sve ostane kako smo se dogovorili i ako se vidimo sutra u 15 do 8, mislim da postoje realne šanse. Ali do tada,
nekim planovima, nego nekom drugom prilikom do tada. Sonja, ovo je za tebe. Hvala. Tako da, izvoli reci. Hvala. Prvo, Zoran, hvala na gostoprimstvu. Meni je bilo super, verujem i Milošu. Da nije možda kasno, možda bismo se zaista i probali u drugom sportu. Da kažemo da Čeki ide osnovnoj školi Miloš Gajić u Amajiću, to je u stvari Miloševa osnovna škola, ali s obzirom da je manja sredina, verujemo da će njima mnogo više značiti ovakav vid pomoći i nadamo se da ćemo obezbediti deci neke nove rekvizite, da se i oni oprobaju novim sportovima i ko zna, možda Milošev kraj dobije još jednog novog olimpijca u nekom budućem ciklusu. U streljaštvu možda? Možda u streljaštvu. Šta, skoro ne. Sonja? Ja sam otim. Ali... Sutra u 15 godina. Zamara ovo streljaštvo, moram da nadoknadim energiju. Dobro. Više imamo dovoljno, tamo sutra u 15 godina. Da nastavimo. Da pucamo se posle toga energije. Se vidimo. Nisam navikla na ovakvu diktaturu i disciplinu trenere. Dobrodošla u moj svet.